sam bio klinac, vratimo se iz škole. Svi odu na zezanje, a ja sam molerim udri po štricli. Dođe leto, svi na more. Ja kešenje na tramvaj pa na Savu. Pa ne platit ću i majku i mjevenu. I Kevine ruke izgrižene od seđe. Čitavog života je prala dresove u mladincu samo da bi mene izdržavala. Šta ja imam? Koga imam ja? Imam samo Kevu i imao sam neke drugove koje sam volao. Koji su ili ubijeni ili su se ubili. Odem u vojsku. Oni prvo što su me pitali, da sam bio osuđivan. Vratim se, zaposlim se u pozorištu. Radim ko konj, plata bedna. Nešto nestaje, oni svi posmatraju mene, gledaju me, kao da nisam ja. I tad sam počeo da otim. To je neka viša pravda, razumiješ? Otimaš od onih koji imaju. A ko ima u našoj zemlji? Samo oni koji kradu.